Poštovani gledaoci, dobar dan. Još jedna emisija Žikina Šarenica, letnji serijal i evo nas danas u Sopotu podno Kosmaja. I priču ćemo početi sa jednom damom koja je otišla u penziju, a onda našla jedan vrlo zanimljiv i lep posao. Odlučila je da oblači flaše u narodne nošnje. Angelina, šta je... Kada ste vi videli da flaša može da bude lep objekat za narodnu nošnju? Pa, videla sam po onome kako se rade suveniri, da nisu svi upotrebne vrednosti i želela sam da imam nešto za sebe prvenstveno što bi bilo i korisno i lepo. A onda i odraz tradicije naše. Počela sa šumadinkama, onda produžila sa crnogorkama, ruskinjama, dobro, koliko... čak i istarske razne... Je li izlažete negde ove radove? Pa ne baš. Ne baš. Ovo je ovako jedinstvena izložba. Jeste. Dobro, a mogli biste da se pojavite na nekim mestima ovako i da proverite kako ljudi reaguju na ovo što vi radite? Pa prosto ne stižem, jer mnogo drugih obaveza imam, sama održavam imanje i onda... A ovo je hobi u stvari, posle posla na imanju. Imate, šta ovde imamo od narodnih nošnji? Imamo ovde šumadinke, ali tako? Jeste, šumadinke, imaju ruske nošnje, imaju crnogorske. Dobro, ali ima jedna specijalna ovde. Ima jedna specijalna šarenica. Ovo je ovako i ovo je uspomena na naš današnji susret. Sopot, Žikina šarenica, 22.7.2017. godine. Hvala vam mnogo na lepoj priči i na lepoj slici. A sada da odmah pređemo i pogledamo kako izgleda šumadijska nošnja na Šarenici. Kulturno-umetničko društvo je na Šarenici i gledamo igre iz ovog kraja. Izvolite. Danas smo, dakle, u Sopotu i pričamo priču o ovom mestu, ali pričamo priču i o divnom Kosmaju, lepoj planini. Beograd je jedinstven grad, ima dve planine u svom sastavu, Avalu i Kosma, i stalno se nekako nadmeću Kosma i Avala, gde je lepše i gde je veća ladovina. Probajte i na jednom i na drugom mestu danas, jer obećavaju meteorolozi tropske vrućine. Kako je na Kosmaju? O tome Gordana Lopičić. Gordana... Aleksandar naređuje da se podigne najlepša česma u Kolinu, znak zahvalnosti meštanima. Pečat ovog kraja, njegovo znamenje, je prepoznatljiv iz daljine, spomenik posvećen borcima Kosmajskog partizanskog odreda, simbolična betonska slobodarska iskra, svetlosni bljesak. A na vrhu beli kamen, jedan skromniji spomenik, u čast ratnicima iz Prvog svetskog rata, na kome su ispisani stihovi Đure Jakšića. Ratka Kanački, Bugarka iz Trnova, preko Beča stigla do Kosmaja da podiže turizam kosmijski. Iz pepela. Kažite mi, imali interesovanja za kosmijske vajate? Kako ste se odlučili i kako ste se ovde našli u ovom poslu? To je dugačka priča kod mene. Znači, 10 godina sam na Kosmaju, a turizam razbijem 3 godine već. Da, 3. godina, tako je. Pa šta da vam kažem? Interesovanja ima? Svaki dan. Vidite, nudim im prirodu. Čist vazduh. Danas prigušena zvezda beogradskog turizma sa novim nostalgičnim oazama seoskog turizma, jer ovdašnji vazduh je raj za bronhije. Kao na Kopaoniku, samo 3 put niže, sa Karpata brzom vazdušnom poštom do ove vazdušne banje stiže neka posebna struja. E tako, ovde gde stiže ta posebna struja na Kosmaju živi i moja nova prijateljica koja se zove Sonja. Ovde raste i čuva baku, a baka je Merima Njegomir. Dobar dan, Merima. Evo, došli mi u goste. Pa lepo što ste došli goste. Ti se toliko hvališ ovim krajem i da ovde živiš i da ti je ovde lepo. Pa ne bih se ja hvalila. Šta te to opredelilo da dođeš ovde? Da, ne bih se ja hvalila da nije toliko lepo. I kao što reče naš dragi komšija, znači Ivan i ja smo komšije, imamo Žarka Damčuva koji je sa nama, on nažalost nije danas tu, ali on kaže,
nisam umro, kako ide, nisam umro, ali sam u raju na Kosmaju. Znači, ovo je bukvalno raj. Da. Ovo su divni stihovi. Može li jedan aplauz za pesnika? Da. Žarka Dancova, koga pozdravljamo. A mi eto, ovde uživamo bukvalno na ovom vazduhu. Kaže, ima i ruža vetrova na svakom mestu. Jel kaže si ti uletela u tu ružu vetra? Kod nas stalno duva vetar, to nas osvežava, podmlađuje i svi kažu šta se deša. Ko je prvi došao? Ivane, ti ili Merima? Pa ne, Merima je povukla. Merima je povukla, došao ovde i kao ljudi koji žele da upoznaju svet, u stvari ne znaju Srbiju, Srbija je prelepa. Pa dobro nam došli u naš kraj, svi zajedno. Odlično. Pa mi pratimo tvoj put, Žiko. Ti ideš po Srbiji, otkrivaš lepe krajeve i evo nas, mene i Ivana ovde, da pokažemo ljudima koliko je lepo. Hoćemo ono, golubu, golubici. Da, to, evo, naš narodni orkestar, zajedno sa našim dragim kolegom Ljubišom Pavkovićem. A, će odsvirati, gde si dušo? Ne, gde ja si, da si moj golube. Moj golube, evo da, me tu. Moj golube. Tu sam ja, tu. Tu je, jel tako? Ajde. Sonjice, idemo mi. Zanimljiva je ova ruža vetrova ovde sa Kosmaja. Mami ljude da se zagrle, poljube, druže. Jel tako, druže predsedniče? Zaista, ruža vetrova je privlačna za građane Beograda i šire i rezultat toga je i prirodni tih lepota koje imamo, i Kosma, i Trešnja, i Gubrevačke šume, da imamo oko 8000 vikendica i od tog broja ljudi koji privremeno ili povremeno borave, a neki stalno, imamo reprezente odmah na početku i Merimu i Ivana i Slobu Mičića i Vasilija Krestića i sijaset ljudi iz kulture umetnosti koji svoj mir nalaze na Kosmaju i oni su nam ne samo dragi gosti, nego sugrađeni u svakom pogledu. Imenjače Žiko, rekao sam namerno druže Žiko, a sada ću vas oslaviti kao gospodine Žiko, jer vi ste premostili prešli preko dva mosta, krenuli ste u ono socijalističko vreme i postali predsednik i držite to i dalje. 28. godina, ušli ste u srednje godine, prešli u gospodina predsednike. Kako je sada?
Pa dobro, ja sam uvezao dve epohe, znači krenuo sam 89. Evo sad je 2017. Šta reći, mislim da komunizam treba uvezati sa Evropom, tad sam ja krenuo da se bavim ovim poslom, ali suština je da sam tu sa građanima, građani su sa mnom, radimo neke poslove koji nas sve zajedno tište, pošto živimo na ovim prostorima i naravno je ta spona donela ovaj rezultat da sam tako dugo na ovoj funkciji. Ne odustajete i dalje? Ima još poslova da se uradi, a? Pa šalim se ja nekad, dok ćeš i da damo zbiljnost priče, ja kažem, ne pomeri se sa ovog mesta, ne odustajemo ovom mandatu, naravno, zato što ti komunalni problemi koje tište građane i građane koji stalno žive i vikendaše i sve ostale pod ovim podnebljem je da gradimo komunalne, da rešavamo komunalne probleme, da izgradimo dovoljne količine vode mi je imamo, da gasifikujemo opštinu, da napravimo kopču sa gradom što bolju kad je u pitanju saobraćaj, to je nešto što interesuje građane, da u privrednom smislu razvijamo se svakog trenutka. Dobro, kako stojite sa privredom? Pa, čuo sam da vas zovu Mali Milano. Zašto? Pa ovo je, kad je u pitanju Mali Milano i Moda, prvo preduzeće Mona ima ozbiljan pogon, ovde ima 150 zaposlenih, širi se na ovom prostoru. Praktično u budućem vremenu sva proizvodnja će biti ovde. Posebna priča su ta mala i srednja preduzeća od 150 do 200 ljudi zaposlenih i pogotovo kad su programi, kad je u pitanju otvaranje zemlje prema svetu, imamo ovde pogona sa 150 ljudi koji rade građevinske mašine gde izvoze za Japan, za Indiju, preko 90% proizvodnje plasiraju. Sa druge strane, ovo je prostor koji je vrlo interesantan za ulaganja. Preživjeli smo jedno vreme razmijenjanja tih kompleksa kad je u pitanju PKB, ali sada u ovom trenutku niču zaista ozbiljne plantaže i ozbiljna su ulaganja. Zaista moderni kompleksi koji se nalaze pod voćem. Čuo sam da je čak jedan Iračanin privrednik godine ovde dobio je nagradu 2. jula. Naš dan opštine je 2. jul i tim povodom smo u oblasti poljoprivrede delili Iračinu u Ridi nagradu za poljoprivredu. To je vodilja za buduća ulaganja ovde jer zaista je podigao jedan modern zasad borovnice i to je postice i za ostale u sve plantaže koje su podignute ovde da nastave tim putem i da na moderan način praktično razvijamo poljoprivredu kao šansu ove sredine. Kažem za vas, Žiko, da namerno sam pomenuo poljoprivredu, da opštinu vodi, ali poljoprivredu ne odgodi. Baviš se poljoprivredom, imaš i manje, dosta mašina i stižeš to sve da uradiš. Pa ja nastojim da obradim zemljište, ono što mi je ostalo od oca. S druge strane, sam to malo proširio, imam 20 hektara i naravno, kad su poljoprivrednici u pitanju, nastojim da budem partner u priči. Naravno, njima je to mnogo ozbiljnije pitanje, jer je egzistencijalno. Ja nastojim da tih 20 hektara obradim na pravi način i naravno da doprinesem jednostavno neki način da to selo živi i da te površine budu obrađene. Ima li tu ovih šljiva, malina, ima li na tim? Pa ovo je voćarski kraj. Imaš li te šljive? Ja nemam, pošto je pozicija imanja takva da uglavnom je ratarstvo prisutno, ali na ovim višim kotama, taj deo Kosmaja, taj deo Malog Požarevca, Male Ivanče, Popovića, je poznat po uzgajivačima voća. Njihovo voće je i na stranom tržištu, njihovo voće na beogradskim pijacama i zaista to su ljudi koji ulažu mnogo. Teo sam da ti ponudim jednu mašinu koja mnogo pomaže. Ovde je sa nama i Srboljub Petrović iz Đurinaca, pronalazač tresača, majstor za tresače. Kaže, nema boljeg tresača nego kad ga napravi ovaj gospodin ovde. Dobar dan i dobrodošli. Da prodamo Žiki neki tresač za povrtarstvo ili ovo čime se on bavi, a? Dobar dan. Pa kad je predsednik opštine počeo da se bavi poljoprivredom, čekamo da skupi malo više para, da krenu u voćarstvo, pa onda da mu ponudimo berače. Sada neka još nek radi ratarstvo. Da kažemo da ste vi na konkursu Radio Televizije Srbije i Ministarstva za nauku 2011. osvojili nagradu, bili ste najbolji. I šta je to bilo? Kakav je to tresač bio? To je upravo bilo rešenje za branje maline, samohodni kombajn za malinu tipa Miker i Vilamet, malinu što je našpalirao, ali to je poslužilo kao osnova da ja uđem u razvoj i drugih mašina, tako da sada imam više tipova samohodnih berača za malinu
ove nove sorte tipa Polana, Polka, Heritage. Imam više tipova berača za višnju i šljivu i uopšte ušao sam u jednu ozbiljnu priču za skoro sve voće koje ima na našim prostorima i šire pravim mašine. Evo, Žika mi se žalio, sinoć nije mogao da nađe kako vešano sito za odvajanje koštica od šljiva, je li tako? Da. I to bi mogli da smislimo da bude ovako jedna nova inovacija za tu mašinu. Dobro, ja i predsjednik smo često zajedno, pa ćemo taj problem rešiti, verovatno. Pa ćete se snaći oko toga. Hvala vam lepo na ovoj divnoj priči. Od vas očekujemo nove tresači. Samo da vas pitam, ne uništavaju oni te zasade, ali tako, čuvaju i biljku, a oberuje kako treba? To i jeste inovacija da se biljka očuva i da se napravi velika ušteda. I ne samo to, da ima funkciju, nego da i to rešenje bude u interesu i da bude pristupačno našim i svetskim privrednicima da izdrži konkurenciju sa cenom. Znači, nije samo napraviti da ima funkciju, nego da bude i konkurentno. U tome sam uspeo i evo, na tržištu se pokazalo da je to ono pravo. Da vas pitam, da li ste voleli pesmu Predraga Gojkovića Cuneta? Ste rado slušali njegove izvođenje? Pa evo, sada sam se upravo naježio. Nažalost, on više nije sa nama, ali pesme su divne. I vreme je i lepa je prilika da ga se setimo. Gostovao je često u našoj emisiji, bio nam je veliki prijatelj, uvek se odazivao i pomagao koliko može u toj umetnosti. I imamo jedan deo priče sa gostovanja Predraga Gojkovića Cuneta u emisiji Žikina Šarenica 6. januara 2008. godine. Pogledajte sada jednu zanimljivu situaciju. Bane Đokić za klavirom, ansambl je spreman, Cune Gojković na Šarenici. Dobrodošli, Cune. Bolje našao, Žiko, kao i obično. Ja ne znam koji sam ovo drugi ili treći put već u Šarenici. Ali nećemo ni dobro imati, još ćemo mi to. Što češće to bolje. Da Bane sedi za klavirom, to je... Kaže, pa normalno je bilo u srednjoj muzičkoj školi kada je bio, morao je kao osnovni predmet da ima klavir. Nekad su se muzičari školovali kako treba, tako, sve po redu, kako zakon nalaže. Tako je. Sve jedno, ja sam ostao nepismen, pored svih njih. Cune Gojković, izvolite. Hvala lepo. Milovo sam garave i plave, mnogo cura za života svog, ale ko tebe još nijednu tako curo draga. Isoka tarabe sam rad tebe preskako, po baštama šuljao se svud. I kad jasmin, i kad ruža miri, i kad lišće vene, i kad žud. Tebi, curo, skrivao se krado, pored straže, oca ti i majke, hlebom hranih. Laja naša rova, curo draga. I
visoka ka pa i danas opet čeznem venem ostah željan poljubaca ti prebolet te neću i ne mogu curo draga isoka Razgovaram sa legendom naše narodne muzike, legendarnim harmonikašem Ljubišom Pavkovićem. Ljubiša, dobrodošao u Sopot. Bolje naša i evo, u nekom ovom sećanju malo prije kažem, ne pamtim kad sam bio u ovo, verujte mi, vrlo lepo i divno mesto. Ali izgledaš kao da živiš ovde. Vidio si malo pre Ivana, Merimu. Oni su, kaže, vitalni samo zato što točkaraju ovde po ovim brdašcima. Lepo Kosmaja. Pa dobro, ja sam više na Adi. Meni je Ada bliže, pa plivam tamo. Pa sam se razvio na vreme. Kako ti služi harmonika? Harmonika je nekako u ljubavi sa mnom od njenog rođenja. To se valjda tako desilo i tu neke promene neće biti. Neće biti. Radiš i dalje. Da, imam i dosta poziva. To dosta je uslovno, jer meni nije potrebno nešto preko mere. Ja držim često seminare i u Mađarskoj, i u Nemačkoj i tako. Najmanje radim ovde na našem terenu, ali sad ću da počnem. Dobro si došao i da ti kažem, šta je meni bila velika želja? Velika mi želja bila da postanem harmonikaš kad sam maštao o tome šta ću biti u životu. A moj otac je želeo da budem pop. Evo šta je ispalo. Ni harmonikaš, ni pop. Tako dođe ovde. Hoću da kažem da je ovde jedna posada koju si ti oškolovao i sad ćemo da vidjeti da li će umeti da te otprate kako treba. To su momci koji su naučili šta je prava narodna muzika, šta su prave vrednosti i tu ne može da omane ništa. Narodni orkestar Radio Televizije Srbije i Ljubiša Pavković, izvolite. Thank you.
maestro, bravo maestro. Šta sam hteo da kažem, 29 godina si vodio Narodni orkestar Radio Televizije Srbije. Bez 2-3 meseca ili aha, tako nekako. I skoro kao predsednik opštine Žika Milosavljević, on je 28, ulazi u 29. To... Ja mislim da će on da me prestigne. Jel tako? I to mu želim. To mu želimo. Hvala ti najlepše. Hvala, hvala ti najlepše. A uz ovo divno kolo i uz ovu muziku koju vam je svirao Ljubiša Pavković, stigao nam je i svetski putnik. Zove se Slobodan Mičić. Slobo, dobrodošao. Bolje vas našao. U svojoj dugogodišnjoj karijeri televizijskog reportera koristio sam razna prevozna sredstva. Letao sam avionima, helikopterima, balonima. Vozio se rikšama, trikšama, jahao slonove kamile, a evo me sada u sopotskom fijakeru. Došao da obiđem moju lepu Srbiju, moj lep Sopot, a tu sam ja blizu u vikendici Babe, svega 4-5 kilometara odavde. Ne bi ti tako lepo stigao da te nije dovezao Momčilo Stijović iz konjičkog kluba Kosmaj. Momčilo? Da. Pa malo nam pričajte o vašem klubu, ima vas dosta kočijaša. Video sam i na festivalu nedavno da ste ovde zaista napravili divnu atmosferu, napravili kan od da. Sopota. Naš konjički klub Kosmaj Sopot ne potiče odavno, znači od 2014. Ima nas četvorica u klubu, znači Dejan Kastodinović kao predsednik kluba, ja, Lazar Nećiforović i Milovan Jovičić. Naš klub ima oko 60 grla, znači konja lipicanske rase. Idemo na takmičenje po celoj Srbiji. Vozimo ovako kad treba da SoFest ili svadbe ili nešto bilo šta. Da ili emisija Danas Žikina Šarenica, da kažemo ovde ljudima iz Sopota da danas dok traje emisija mogu da se voze vašim kočijama. Zato ste vi ovde da uživaju i da pogledaju Sopot možda malo u drugačijem svetlu. Slobo, šta bi ti preporučio ljudima kad dođu ovde u ovaj kraj da posete, osim baba? Pa, osim baba ima ovde jako puno toga da se vidi. Pa ja mislim, u cilju razvoja turizma su i ovi fijakeri. Mi sve radimo ovde u Sopotu zajedno sa gradonačelnikom Žikom da se turizam sve više i više razvija, a i uspevamo u tome. Imamo divne restorane, imamo divne iskopine, izvore, još iz doba Slovena. Imamo ovde u neposrednoj blizini Sopota su i, kao što sam rekao, čuvene babe, a ne znam, mnogi od vas ne znaju, da je to rimsko naselje od prvog do četvrtog veka. U stvari, tu su bili rudnici olova i srebra. A babe nose po rimskom prokuratoru ime koji se zvao Babinus. I on je rukovodio svim tim rudnicima. Dakle, ovaj kraj ispod Kosmaja je i tekako poznat bio i ranije i tekako ima šta da pokaže. Divni restorani, kao što je onaj čuveni kod Nade i Žike, gde dolaze nije po sto... Nije to Nada i Žika, to je Toma, pomešao Toma, se, izvini, pardon, molim pardon, te. Pardon. Stalno mislim na tebe, Žiko, i izbunio ne, sam to, se. Ja mislim da je predsednik opštine češće tamo, pa je to po njemu. Lapsus. Dobro, ne zovu samo mene, mister Lapsus. Imaš ti konkurenciju jaku u meni, ne brini, imam, ništa, imam. To ćemo napraviti. I mnogo toga ima da se vidi u ovoj... E, dobro, ja ako dozvoljavaš da sada razradimo tu tvoju temu, ti se vozi još malo ovde, saznaj nešto, odi malo dole do Sopota, do ove česme po kome Sopot dobio ime, a ja ću da priupitam moju gošću Suzanu Atanasov-Marinković, direktorku Centra za kulturu Marković. Evo, odmah da se nadovežem na Slobine ove. Evo ovako, Suzana, koliko je tačno ovo što nam je Sloba ispričao o
Pa, on je dobio zadatak da malo prouči to oko Kosmaja i oko Sopota i mogu da kažem da je zaista naučio lekciju i mnogo toga je, mislim, tačno rekao. Inače, opština Sopot je naseljena još iz praistorije od 5. do 3. milenijuma pre nove ere. Prve arheološke iskopavanja su bila u Malom Popoviću. Miloje Vasić, naš doajen arheologije, radio iskopavanja 904. godine i pronašao je jedno naselje iz praistorije, pa preko antike. Znači, najpoznatiji smo zbog kosmajskih rudnika rimskih, koji su zaista bili bogati rudom galenita, olova i srebra. I sada imate vi jednu najstariju kuću ovde kod ovog izvora, da, kod ove česme, da. Kod Sopota. To je jedna stara zgrada koja će biti i mesto gde ćete te arheološke, kako da kažem, artefakte izložiti, da će to biti. Šta planirate da napravite? Da, pošto sugrađani nam donose predmete zato što je Kosma jedno veliko arheološko nalazište, nije dovoljno iskopano, istraženo, ali oni na svojim imanjima pronalaze artefakta, donose nam i mi smo uz pomoć predsednika, naravno, planirali da napravimo jednu zavičajnu zbirku u Doksatu ili u Konaku Kneza Miloša, koja je i najstarija zgrada u Sopotu iz 1838. godine. I ona je, Knez Miloš je dao da se napravi taj konak na putu od Beograda do Kragujevca. I te snimke mi vidimo, te zgrade, da. Zgradu i tu zbirku koja će da. Biti tamo postavljena. I zgrada je napravljena pored izvora ili česme, koja je i Sopot se zvala česma i posle Varošica Sopot je dobila ime po tom izvoru. Evo, odlično. Tu je sa nama i Ana Galić, profesorka. Dobar dan. Profesorka, predajete i turizam u školi, je li tako? Jeste, u ekonomskoj školi u Sopotu. I šta biste vi nama preporučili? Evo sad da zaključimo, malo smo o arheologiji, malo o nekim lepotama. A šta je to najlepše, recimo, tri stvari koje nikako ne treba zaobići kada dođete ovde u ovaj kraj? Nešto najlepše u našem kraju svakako je planina Kosmaj. Planina Kosmaj od 2005. godine ima status zaštićeno prirodno dobro i zahvata površinu od oko 3.500 hektara i nalazi se samo 50 km od Beograda. A kada ste već na Kosmaju, ne možete da ne obiđete naše manastire koji su već spomenuti. To su manastir Tresije, manastir Pavlovac i Kasteljan. Zatim tu je prelepi Vidikovac, sa koga se pruža izvanredan pogled na celu Šumadiju, a za sve one koji vole biciklizam, uređena je i biciklistička staza. Tako mogu samo da kažem, izvolite i dobrodošli. Hvala vam lepo, profesorka. Profesorski, kratko, jasno i tačno. Hvala najlepše. A sada ćemo malo o talentima muzičkim. Mi imamo jednu divnu damu, zove se Mila Marković. Koliko, Mila, imaš godina? 8. I voliš frulu? Da. Čujem da ideš u školu frule, je li tako? Mhm. Hoćeš učestvovati ovde, ima jedan festival frulaša u Sopotu. Hoćeš se pojaviti na tom takmičenju? Ne znam. Još ne znaš. Treba da se kvalifikuješ. E, zato ćeš sada nam nešto odsviraš, a mi ćemo tu da napravimo jedan žiri i da kažemo, da ocenimo da li sviraš dovoljno dobro da ideš na festival. Ali ja mislim da je to već rešeno. Šta ćeš da nam sviraš? Oro se vije, izvoli. Ove godine Žikina Šarenica putuje Srbijom. Upoznajemo predele i ljude, kulturu i običaje. Subota, 22. jul, Sopot. Nedelja, 23. jul, Golubac. Budite i vi deo našeg karavana.
sada smo ovde među stanovnicima Sopota i gostima Sopota, koji su hrabri. Na ovoj vrućini hoće da se ohlade nekim lepim pitanjima iz kviza koji se zove Žikine pitalice. Evo špice. Upoznajte neobične predele i ljude. Saznajte detalj više o tradiciji. Učestvujte u kvizu Žikine pitalice. Proverite znanje i osvojite jednu od brojnih nagrada. Gospođo, dobar dan i ove mala škola držanja mikrofona. Vaše ime je? Ja sam Milena Jovanović iz Begaljice. Iz Begaljice. Da, to je selo tu kod Grodske. Vidimo se sledeće subote. Doći ćete i u Grodsku, tako, sledeće subote, odlično. Malo bliže mikrofon, samo da vas čujemo, lep glas imate. Evo ovako, pitanje za vas glasi: Sopot označava slap, izvor ili potok? Izvor, da se rashladim. Izvor. Pa, izvor. Da vam ponovim, Sopot. Da. Znači slap, izvor ili potok? Sad ste me zbunili, ja sam mislila da je izvor. Izvor sa slapom, ajde tako slap, ćemo. Da, izvor koji pada, evo, ajde, od nekud pada. Jel može tako? Ajde da tako rešimo taj slučaj. Dobro, nagrada za vas je ova koju vidite na ekranu, Prizma proizvodi za ulepšavanje i za kontrolu zdravlja. Čestitamo. Hvala. Vaše ime, gospođo? Janković Jelena iz Sopota. Iz Sopota. Vi biste ovo znali bez greške. Ovi iz Begaljice malo lutaju to. Malo bliže mikrofon, molim vas, samo da se čujemo. Dakle, pitanje za vas glasi: Nemenjikuće su dobile ovaj naziv u vreme kneza Miloša, vožda Karađorđa ili kralja Petra I. Šta vi mislite? Kneza Miloša. Kneza Miloša. Kaže da je prolazio tu, Turci prošli pre njega, a onda on naišao i kaže: kako je ovo mesto, nema ni jedne kuće. Mada neki kažu da je to ime još iz doba despota Stefana. Nagrada za vas je, jeste li videli, a? Jedan mobilni telefon da trošite pare i LED sijalice da štedite. Trošak isti, ali imate dva zadovoljstva. Tako je. Vaše ime, gospođo? Dobar dan. Milana Spirić. Ja ne znam da je učite da držite te mikrofone tako daleko. Milana, kao na kosma i da stavite. Da. Milana Spirić, učiteljica iz Dučine. To je ovde selo, u opštini Sopot. Da, blizu. E, dobro. Sopot se nalazi na padinama planine Kosmaj, Avala ili Rudnik? Na padinama Kosmaja to. Ja došao vas da pitam. Evo nagrade. Evo nagrade, tačan odgovor, a nagrada je Omnija prečistač vode. Vi imate dobru vodu, ali sa ovim uvek na česmu pijete izvorsku vodu. Čestitamo, čestitamo. Gospođo, vaše ime? Ja se zovem Svete Velikić iz Sopota. Iz Sopota? Da. Dobro. A filmski festival u Sopotu je Filmfest, Sofest ili Boomfest? Sofest. Sofest, to je tačno. To je tačno. Sofest. Čestitamo i zahvaljujući tačnom odgovoru vi ćete imati priliku da farbate okolinu oko sebe ekološkim bojama Pitura. Hvala. Odlično. Hvala. Boje su za drvo i metal. Imamo još jedno. Sve su dame hrabre ovde. A? Vaše ime? Roksande Bujegić iz Mladenovca. Iz Mladenovca. Da. Lepše u Mladenovcu ili u Sopotu? A? Svakom svoje je najlepše. Je li tako? Dobro, dobro. Prošetajte malo ovde Sopotom, pa prenesite šetam, neki pelcer. Šetam, naravno. Prenesite neki pelcer. Uvek treba. Da, da, da. Malo su loši putevi. Šetao sam ja i po Mladenovcu i po Sopotskoj opštini, ali ovi su bolji. Sopot imaju bolji. Više asfalta. Da, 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 da. Preporučite i vašima da se malo zauzmu. Moramo. Aha. Odlično. Evo pitanja za vas. Arsenije Čarnojević je pričestio Srbe u crkvi u Nemenjikućama, Ropočevu ili Sopotu, šta mislite? U Nemenjikućama. U Nemenjikućama, jeste, kada je krenuo sa Srbima. Hvala. U Austro-Ugarsku. Tu su se pričestili. Čestitamo. Evo nagrade, nagrade na slovu A.
i vi ćete nešto malo u kući da sredite. Enmo vam daruje jedan voucher, pa ćete vi izabrati šta vam treba. Ili za kupatilo ili nešto slično. Čestitamo. I vaše ime, gospođo? Milovančević, vezirka iz Koraćice. Kako ste rekli? Milovančević, vezirka iz Koraćice. Vezirka? Da. A od kad je to ime? Prvi put čujem. A, pa e, znate istoriju tog imena? Pa ne znam. To moramo kuma vašeg da pitamo. Da. Vezirka. Mora da ste donosili lepe vesti, da je želeo da samo lepe vesti donosite. Da. E, dobro. Dobro, evo pitanja za vas. Pitanje glasi... Sopot je u sastavu grada Beograda od 1956. 1976. ili od 1996. 1956. Tako godine. Tako je, od 1956. Bravo, bravo. To je tačan odgovor. Kako spavate? Ovde se lepo spava. Da, super. Ali ja mislim da ćete još lepše spavati na ovoj nagradi. To je Filip Dušek za vas. Puno, čestitamo. Hvala. E, u to ime da mi zapevamo Merima Njegomir i Narodni orkestar Radio Televizije Srbije. Danas sa Ljubišom Pavkovićem pojačanje što je lepo kad se neko voli na Kosmaju, je li tako? Izvolite. Tako je. Peva. Thank you.
I ove godine Žikina Šarenica putuje Srbijom. Upoznajemo predele i ljude, kulturu i običaje. Subota, 22. jul, Sopot. Nedelja, 23. jul, Golubac. Budite i vi deo našeg karavana. A sada ćemo sa umetnicima, prvo sa slikarima. Da vam predstavim Nadu Savkić. Ona je sada prvo penzioner, pa slikar i manekenka, čujem, Nado, a? Da, da, sve to je uključeno u moju životnu putanju. Ali to je sada, taj šlag na torti. Jeste. Godinama ste vi i vaš suprug Toma držali kultnu kafanu. Jeste. Koja nosi naziv kod Nade i Tome. Jeste. I specijalitet jagnjeće pečenje. Naravno, naravno. Taj posao nastavljaju deca, pa taj posao su nastavili sin i snaja, nadamo se unuk i unuka i tako da bude tradicija. Inače, kafana radi od 69. godine. Tako da smo mi, sad će još malo biti puni 50 godina. A vi sada sa štafelajem, šta ste ovo nešto dovršavate sliku? Šta će, nešto ovo, sam počela sada da radim, aha. A inače, ako, da, to je neko moje maštanje o nečemu. Aha. Inače, likovna kolonija ove godine je bila u manastiru Tresi, je li tako? Evo, sad ću vam reći. Pod lipama manastira Tresi. Jeste, jeste, da. 7. jula se to počinje, završava se 11. jula i izlažemo naše slike kod crkve, u porti crkve Nemenikuske Petra i Pavla. Ove godine poklopila se neka čudna trojka. 22 godine kako traje iz kolonija, 22 učesnika su bila i danas je 22. jul. Kad vi to sve lepo prikazujete, hvala vam. Eto, lepo. Koliko je učesnika bilo? Pa 22. 22, da. To je ta brojka koja se slaže sa nama. Ovde imamo jednu doktorku u penziji, ali umesto slušalica, ona tako drži je kičicu i boje. I kako ide, doktorka? Ide dobro. I lepa vam je slika. Ovo je sa ovaj. Hvala. Neki. To je ove godine moj unučić i ćerka iz Grčke. Jel tako? Posle... Tako ih vi? Jeste da. Bili sa njim u Grčkoj? Da, sa njim u Grčkoj. Da, da. Ja rekao, vi maštate kako njima dole, ne, ne. Pa prenosite na sliku. Koliko godina se bavite slikarstvom? Počela sam kasno, znači nekih 45 godina. Ostvarila sam svoju mladalačku ljubav. Umesto na akademiju završila sam medicinski fakultet. Divno. I onda sam od 42. godine počela, zahvaljujući Sopotu i zahvaljujući ovim kolonijama na Tresiju. Odlično. A imamo i ovde podmladak. Imamo dve umetnice. Tvoje ime je... Petra Kanački. I šta slikaš to, Petra? Pa more, tako reći. More. Pa vi svi odavde iz Sopota gledate more. Doduše, planina visoka i onda se može vidjeti more, a? Da. A, mislim, ne, ali... Tako, kažu neki da se gore kad se popneš visoko vidi more kad je lep dan, a? Moguće, ali ja nisam dobro, videla. Dobro. A tvoje ime je, Mila? Nevena Savkić. Nevena, šta je tebi Nada? Baba. Pa po njoj si povukla da. Ovu crtu za boje i slikanje. Šta si nam to naslikala? Svašta. Svašta? Da, nisu ovo neke meduze? Pa nikad se ne zna. Aha. To znači mi da protumačimo sliku, da vidimo pa šta da. Je to. Dobro, hvala ti. Šta? Pune su mi oči ovih tvojih boja, pa ću ja da maštam o tome. A ovde imamo vele majstore za glinu. Profesorka. Da. Dobar dan. Dobar ja sam... dan. Ovo je jedna lepa škola, je li tako? Vajarstva. Da. I učesnici su od... Koliko od predškolskog do penzionera, tako. Da. Pričajte nam malo o tom školu. Radionica sarađuje sa Centrom za kulturu Sopot, zajedno u saradnji sa Draganom Rajišić. Oni su, Centar za kulturu je obezbedio materijal i prostor. Radionica traje već 8 godina. Ukupno je bilo oko 150 učesnika. Onda, uglavnom se radi u glini i u terakoti. Posle, I ovo sad izgleda ovako u radu, a kad se završi, izgleda ovako. Molim kameru da to proprati. Evo tih završenih radova. I sad preko tih radova ja ću preći u ovaj deo gde me očekuju pesnici. Prvo ću vam predstaviti Luku Lukića. Luka, dođi, molim te. Dobar dan i dobrodošao.
ovde na terasu Doma kulture i čuo sam da si ti veoma ozbiljan pesnik. Hvala. Pišem pesme od svoje 12. godine, 6. grada. A sad imaš 14. Sad imam 14. Dve godine. I čujem, nisi poneo zbirku pesama, vidio sam da si već izdao jednu zbirku pesama. Jesam, zove se Lavirint mog uma. I koja je poezija u tom lavirintu tvoga uma? Pa, dosta rodoljubive poezije. One poezije u kojima sam izražavao svoje osjećanja, kao i ljubavne poezije i poezije u kojoj sam iskazao svoje saznanje o životu i tako da. Češ da mi kažeš jednu pesmu? Meni i gledačima. Kratko pamćenje. Šta ti se dešava, rode moj? Ima li borba naših dedova značenje? Kako si zaboravio kosovski boj? Opasan je sindrom zvan kratko pamćenje. Danas sam sreo jednog tipa. Proćelov, sede kose. Kaže, nije čuo za principa. I svi junaci, neka se nose. Njemu je sve jedno. Ima zemlje, ima leba. Misli, to je dar sa neba. To je malo. Nije vredno. Svaki kamen na kom stojiš vredi glavu jednog junaka. Nije bilo strah ni starca, ni dečaka. Nije te sramota da se bojiš. Znam da ova bitka nema kraja. Baš hoću iz inata da posmatram borbu iz raja. Hvala ti, Luka. Divna ti je pesma. Luka, tvoj otac je fudbaler. Yes. Ti si evo pesnik. Na koga si povukao? Na koga je ta žica? Pesnička. Pa ne znam na koga sam povukao, znam samo da su ljudi različiti i da ne možemo svi da budemo isti. A da nisi malo na baba Živko, a? Živka pa, Maričić, moš. Cica, profesorka je ovde. Dobrodošla, profesorka. Izvolite mikrofon. Hvala lepo, bolje vas našla sve. Kako vi ocenjujete Lukinu poeziju, a? A Luku znam od kad se rodio, zato što smo u srodstvu, a njegovo pisanje pratim od njegove 12. godine i bila sam među prvima koji su ga podržali da uđe u ovaj čudesni svet poezije. Kao dugogodišnji profesor u školi i okruženju susretala sam mnoge mlade pesnike ili one koji su to hteli da budu. A kako se i sama bavim pisanjem poezije, romana i eseja, ja sam ubrzo prepoznala to prepoznatljivo, neuhvatljivo, a pre svega darovano zrnce poezije, a mislim da je Luka to opravdao ovom pesmom. Odlično, hoćemo da čujemo. Ovo je bunt deteta koje ne želi da poraste, jer odlično. Je upoznalo sve to odrasle. Odlično, hoćete da nam kažete vi neku vašu pesmu? Jednu kratku. Jednu kratku. Luka, pomozi, molim te, budi ja, drži mikrofon baba Živki, da ona, pošto ona ne zna na pamet, ti si naučio svoju poeziju, a baba će da čita. Pesma Kazandži za sve Kazandžije Sopota. Ej, stari druže, sedmicu celu ne menjaš misli, ne menjaš mesto. I Kazan stari posustaje, eno na poklopcu kruni se testo. Ističe šljiva, mirisom miri, kazane puniš, prazniš kazane i tvoj je život sedmicu kraći, oteče s kapima, e, moj druškane. Zov pradedova tronožac stari, omađijaše te još prvo veče, ti ložiš vatru, a žar u grudima čeka prvenac da poteče. Šta je sve stalo u tvoje noći i osmotuljak sunčanih zraka, samo ti znadeš i tvoja duša prepuna, topla ko ta barka. Jutro te greje, večer te hladi, uležu lagano i pleća tvoja, a ti ko momčić činiš se hitrim, pretačeš biserje svoga znoja. Razlažeš vatru, otkačiš lulu, čekate podrum, burad, baloni, sve to je bilo, opet će biti, samo će život da odzvoni. Nove će šljive da pune kace, nova će jesen da se smeje, a tebe, druže, sve će češće sećanje na prošlost da zagreje. Hvala lepo, hvala lepo. Živka Maričić, Cica. Ja sam sada kraj ove divne fontane po kojoj se Sopot prepoznaje i vidim ovde brojne potpise.
Ovo su sve potpisi umetnika i glumaca koji su učestvovali na Sopot Festu. E sad, kad ovako bacim pogled preko ove fontane na Kosmaj, onda Kosmaj dobacuje do Avale i takmiči se sa Avalom ko je lepši, gde je prijatnije, gde se može vreo dan lepše provesti. Ja mislim i na jednom i na drugom mestu. A Avala od ove godine nudi i nove sadržaje. Pored svega onog lepog što tamo ima, na Avalskom tornju i jedna atrakcija od pre nekoliko nedelja. Aleksandra Toković je bila na ovom događaju i evo njene priče. Uz pomoć akcije Izgradimo toranj, kao ptica Feniks, pre 7 godina uzdigao se ponovo jedan od simbola Beograda na Avali. Inicijator i urednik projekta Miloš Bata Milatović kaže da je, zahvaljujući RTS-u i Udruženju novinara Srbije, napravljen spontani referendum. Preko 1,5 miliona građana Srbije je podržalo Avalski toranj. Bez ijedne akcije neke političke partije. Jedina partija je bila ljubav prema Srbiji. Pored građana Srbije, akciju je podržalo i više od 500 javnih ličnosti. Neki od zaslužnih donatora i učesnika akcije ostavili su i otiske dlanova u kamenu. Prva je to učinila slikarka Olja Ivanjicki, zatim Matija Bećković, Duško Kovačević, Vladimir Veličković, Milorad Pavić. Novak Đoković i Ana Ivanović takođe. I moglo se desiti nečijim nemarom da otisci zatureni završe kao građevinski materijal. Kako ste spasili otiske? Pa, ja bih rekao da su spasioci ljudi koji su učestvovali u izgradnji ovog Avalskog tornja. Dakle, ja sam samo potrudio da ih pronađem zajedno sa svojim saradnicima, da probamo da nađemo zajedničko neko prikladno mesto na kome će svi oni osjećati zadovoljno i srećno, sretno u najmanju ruku kada dođu, kada obilaze Avalski tornj. Neno, jeste uspeli da pronađete svoj otisak? Jesam i sad sam ovom pojačala, obeležila, nekako je bilo pasent. Nisam ga ni tražila, nego mene našla. Svi obelisci, bilo kakvi, bilo da ih prave vajari, bilo da ih prave arhitekte, bilo koji, oni su simbol svakog naroda. Moram da kažem da je najzaslužniji Bato Milatović. Svi bismo mi odustali, svih 500 nas, ali on nas je ko gonič robova terao da slikamo, da radimo, pravio je izložbe, pozivao ljude i pomoću tih naših slika, nije važno da li su to remek dela ili ne, ali te slike su otvarale buđelare onih koji imaju pune buđelare. Sonja, molim. Jeste vi našli vaš otisak? Nisam. Ne? Ne. Ne možete svoju ruku? Ne mogu, da moju ruku. Pa, prošlo 10 godina ona je bila šaka, sad je šaka ovako, ozbiljna. Dobro, još ćemo malo kasnije da potržimo pa da stavite i potpis da se zna. Mislim, tu sumnjam na jednu ovde, na jedan otisak, ali moram da prođem sve ovaj gornji red. Eto, to je ta priča o Avali i ako ste u prilici još danas ili na Kosmaj ili na Avalu vatajte ladovinu. A Sanja Ilić, do malo pre sam ja mislio on došao ovde da se provede, međutim on je domaći. Dobar dan svima, pre svega ja sam starosedeoc. Ako uzmemo mog pradedu Aleksu Žujevića koji je bio najveći čovek ovog kraja pre 80 godina, a privilegija što znam tebe, ti si čovek koji spaja ljude. Evo, danas sam se prvi put upoznao sa gospodinom Žikom Vjosavićem, koji je sada glavni čovek ovog kraja danas. Jedan aplauz za gospodinu Žiku. A pre nego što počnemo pričamo, ja opet koristim priliku, kao uvek, privilegiju, da mi tebi predamo jednu jubilarnu značku Balkanike, koja je pre neki dan izašla, jer Balkanika slavi svoje punoletstvo ove godine. I evo sad, devojke Danica i Marija će pokušati da to urade, a mi možemo da pričamo, ali to možda traje. Pričaj što hoćeš. Aj pričaj o dedi, pradedi. Pa ništa, on je bio narodni poslanik u Kraljevini Jugoslaviji 26 Dano, godina. Danas, savršeno. I jedino se bojim da će neki danas da ga prestignu. Ja sam uvek govorio da je on bio najduže u parlamentu stare Jugoslavije, ali ima neki opasno su se približili. E tako. Balkanika putuje, evo, bili ste u Kladovu, čujem da je bio pre neki dan izuzetan koncert. Bio je super koncert, zaista smo oduševljeni i mi i publika, što je najvažnije. I mislim da smo našli pravu formu da budemo i etno, i pop, i rock. I eto, to je sad novo. I to je novo. A ovde ćete nam pevati za početak Linu, jel? Da, to je jedna
kako bih rekao, prerađena naša stara pesma koja je u potpuno novom aranžmanu. Rekao bih ciganska, ja volim kažem ciganska, ono romska mi neko zvuči mnogo elitistički, ali i naša braća cigani vole da kažemo ciganska. I pa evo da čujemo. Hajde. Lina, hajde. Može? Ja ti treba mikrofon i da ja čuvam. Treba će mi za kasnije, ali možeš da ga čuvaš. Hajde, čuvat ću ga. Izvolite. Balkanika. Balkanika, to je taj povetarac ili ruža vetrova sa Kosmaja. Ja pokušavam da ga uhvatim.
ne znam sa čim, da li sa ovom lepezom, da li sa ovim suncobranom, kišobranom, ovo je bolje. Ali tu je velemajstor zvani Šare. Dobar dan. U Šarenici uvek imamo rešenje. Šare, dobrodošao. Hvala vam, bolje vas našao. Vreli dan i prava prilika da nas ti podučiš kako da se mi rasladimo sa klima uređajem. Koji uređaj da kupimo da bi nam bilo na ovim tropskim vrućinama podnošljivo? Tako je, Žiko. Evo, ukratko daćemo jedno rešenje. Znači, česta je dilema da li izabrati običnu klimu ili inverter klimu. Evo ovako, pa hoću običnu da kažem... klimu ili... Ili inverter klimu. To na srpskom skroz razumem. To je velika obično dilema. Obično sam razumem, ali to inverter... Ali sad ćemo to, to malo... To je neobično, da kažemo. Sad ćemo to i malo... Obična i neobična. Tako je, obična i neobična. U čemu je tajna neobične klime, inverter pa klime? Pa evo ovako, prvenstveno inverter klima su klime koje greju i hlade i greju do neverovatnih minus 30 stepeni. Kako greju do minus 30? A ono što je bitno... Ono što je bitno, što hoćemo Pito da kažem... Pitao sam te nešto, kako greju? Kad je napolju minus 30, toplo je u kući. Hoćeš tako to je, da kažem? Tako je. A kad je 38 napolju, koliko je u kući? Kad je napolju 38, onda je u kući, možemo da podesimo na 25, 26 stepeni. To bi bila ta. E sad, tako šta ti je ova žuta linija? Prijatna temperatura. Pa ono što je bitno, to hoću da kažem, da inverter uređaji mnogo brže dostignu tu željenu temperaturu. I oni imaju, konstantno održavaju tu temperaturu konstantno svojim radom. I to je velika razlika u odnosu na običnu klimu koja ima mnogo veće oscilacije u dostizanju i u padu te željene temperature. Hoćeš reći časti hladno, časti vruće, a? Tako je. Kod inverter uređaja to stalno je hladno. Stalno je hladno sad ovim lepim letnjim danima ili zimi je konstantno toplo i greju do minus 30 stepeni. Evo tebi malo da se ti rasladiš. Da se ti malo rasladiš. Ovo je inverter klima koji sam ti dao. Inverter klima, tako je. A hoću da kažem, Žiko, samo jednu stvar. Nemoj da kažeš ništa više. Da nisu sve iste inverter klime. Ove koje imaju G10 tehnologiju su mnogo po čemu drugačije i mnogo su bolje. A sad mi pričaju o tome. Pa i kamere K4 su bolje od HD kamera, ali neupotrebljive kod nas. Samo mi reci da su one jeftinije. Tako je. Šta je tako? Inverter klime su u startu nešto skuplje, ali se kroz uštede koje pružaju u svom radu vrlo brzo otplate. Evo ti i suncobran. Hvala vam. Sad si opremljen za inverter skroz klimu. Hvala A da mi nešto probamo da prezalogajmo. Sada da mi pređemo ovde na kosmajsku prirodnu ekološku trpezu. Borivoje Spirić će nam o tome reći. Borivo je profesor koji je sada u penziji i proučava trave i pečurke. Učitelj mi, Žiko. Učitelj, da. Dobro, pa dobro. Učitelj u penziji već treća pa zna, godina. A sa stažom svaki učitelj postaje već od profesora, da vam kažem. A mi smo uvek, učitelj ostaje učitelj. Dobro. Učite nas sada o toj kosmajskoj trpezi. Pošto je kosmaj, obilo je lekovitim biljkama i pečurkama, a trebalo je to istražiti. Ja 25 godina i više se bavim time, tako da sam sublimirao svoja znanja i iskustva u ovoj knjizi koja ima radnu verziju. I ovde su recepti, tako, recepti si razni. Ne samo recepti, nego ima tu i prilično teorijsko znanje o biljkama i pečurkama i način pripreme hrane. Zdrava hrana iz prirode, ja nisam za ono samo jedemo biljke ili samo jedemo meso, nego kombinacija prirode jedno, drugo, i ono što naši domaćini u našem kosmajskom kraju proizvedu. I sad ovako ovo iz ove knjige pređe ovde i dobili smo jelo koje nosi naziv... Gulaš od lisičarki. Gulaš od lisičarki? Da. I šta je tu važno za taj gulaš? Šta treba pripremiti? Kad je on najukusniji? Pa najukusniji je od svežih pečuraka, međutim, pošto trenutno i nema zbog suše, mi smo koristili one koje imamo. Mogu i ove osušene, ali tako? To je osušene, koristimo. To su đurđevke osušene, one mogu isto da se koriste za bilo šta, za pice, za čorbice, za pite. Kakve su ove trave? Ovo su lekovite biljke. Ovo su začinske biljke koje najčešće koristim. Ovo je majčina dušica, inače i začin i čaj. I divlji origano, jedna izuzetna stvar. A rekli ste mi da je ovo nešto... A ova lepa biljka se zove kičica. Kičica? Za slikare, a? Ne, nije ta kičica. Ili u narodu se zove trava od 1000 dukata.
Dukata. Dukata. Od 1000 dukata. Tako je. Leči sve unutrašnje tegobe. Znači, jetra, pankreas, znači, grlo. Dušu, srce, sve vam bude sve, lepo. Sve, sve. I ovaj, i pročišćava krv, što je jako odlično. Gorka je jedino to. Katarina, je zbog toga si ti ovde na Kosmajor? Upravo zbog toga, kako znate. Pa evo, pretpostavljam, Katarina je prošla ovo u školu, je li tako? Mi smo se uključili, ja sam član učine škole, udruženja, uglavnom okuplja porodice koje su došle u prirodu, otišle iz grada. I imamo ti si uglavnom, ovde sa svojom decom, vidim jeste, da se... imam decu, imamo drugare koji isto tako imaju puno dece i prvo smo od uče kupovali ove lekovite biljke, čajeve, pečurke, a onda je on krenuo nesebično da deli svoje znanje, pa smo s njim krenuli u avanturu istraživanja Kosmaja, tako da... I ti si to prošla, dobro, izvoli mikrofon. Sad smo spremili mikrofon. Ove jednu proju. Ovo je tvoje, da, tvojih ruku delo, da, da, ovo je jutarnja. Deco, da probamo, probite deco, ste doručkovali, ajde. Izvolite, ajde da doručke. U njoj se drži sremuš, kopriva, kozi, sir, kvalitetna brašna, tako da možete probati svi, tako da podelit ćemo ljudima. Svi ćemo da probamo, hvala vam lepo na ovoj divnoj priči, da mi doručkujemo ovde, a za to vreme Sanja Ilić i Balkanika imaju još jednu lepu pesmu za nas, hvala vam.
Hvala lepo, hvala lepo. Balkanika i Sanja Ilić. I sada evo zvanično da vas povežem, upoznam vas dvojicu. I nada... Lijepo sam čuo vama lepog i drago mi da smo se upoznali. Evo, opet zahvaljujući Žiki. Dogi ja se stavim. Nadam na sljedećem Sofestu. Sanja se sprema da uđe malo u glumce i Balkanika gostuje sljedeće godine ovdje. Dobro, pisao sam ja za filmove. Ima godinu danas se pripremi, dobro je. Odlično. Da. Posao, biti posao dogovoren. Dogovoren posao. Provizija meni. Da. U redu. Može. Dogovoreno. Ništa onda ćemo, da poziva na imanje. Onda ćemo praviti puteve u opštini Mladenovac, pošto oni nekako ne stižu da se slože. Kaže, imaju para, nešto se ne slažu oko pa, toga gde će da se uradi, a ti to radiš sistematski. Pa pošto je Sanja u Americi, odnosno Vrbici, i ovde Nemenikuće koji pripada Sopotu, red je da taj deo spojimo, evo da obećamo građanima Sanja sa svoje pozicije, ja sa svoje, da ćemo da uradimo taj put. Da probijete ovaj Super. Put, evo, rešeno. Ja mislim da, pošto mi sad idemo žurku, pravimo na imanju, ja mislim da će biti gosti u koji će sad ono doći da se Svi interesuje Vrbicu, za to. Može. Svi u Vrbicu, hvala. Vam mnogo, hvala vam mnogo. Pričamo sada o Sofestu. Ove godine, 46. je održan i bio je, kažu, najuspešniji do sad. Pa, ove godine je održan 46. po redu filmski festival Sofest, manifestacija kad je u pitanju film koja je u nadležnosti grada Beograda i u zajedničkoj organizaciji grada Beograda i gradske opštine Sopot. Ono što je bitno za Sofest, njegova geneza je da je od 1972. godine krenulo je prikazivanje filmova. Ti ljudi koji su začetnici Sofesta uradili su veliku stvar, a to je da je izgrađen jedan lep dom kulture, bioskopska sala gde mogu da se prikazuju filmovi i naravno preko ovog platoa su prošli veliki filmski stvaroci, glumci, umetnici, Sergej Bondarčuk, Sofija Loren, Karlo Ponti, naravno naši ovde Kosmajci, Bata Živojinović koji je bio sastavni deo ovog milija filmskog kada je u pitanju Sopot. I vi ste imali i jednu specifičnost ove godine, posle Kana, skupljači pere i ovde i to je bila jedna važna tačka u programu. Pa ono što je ovogodišnji Sofest obeležilo, to je da obeležimo ostvarenje Saše Petrovića, njegovu nagradu u Kanu, to je 50 godina filmskog festivala i nagrade koji je filmski festival u Kanu, odnosno film Saše Petrovića, Skupljači perja, osvojio i mislim da Saša Petrović, koji je reditelj koji je ostavio zaista jedan ozbiljan trag u kinematografiji na našim prostorima, je, što se Sopota tiče, na dostojan način obeležen. Mi sada gledamo detalje sa ovogodišnjeg festivala i to je tradicija da studenti akademije, filmske akademije, naprave jedan film o festivalu i ovo je njihovo delo, ovo što sada gledamo. Pa to je kao kad gledate juniore koji su uvertira za neka velika ostvarenja sportska i mislim da studentski profesori koji to vode, studenti koji su ovde prisutni, su kopča za budućnost gde mladi ulaze na velika vrata, na filmsku scenu i mislim da to iz godine u godinu dobija jedan puni smisel. Nagradu, glavnu nagradu, odno je film Jesen samuraja, tako? Pa jeste i bilo je to zaista jedno veliko ostvarenje, velika nagrada, ali i velika lica su prodefilovala, kako filmska lica, kako kad je u pitanju glavne uloge glumačke i epizodne također. Ali ja nisam stigao tada da dođem, a želeo sam da učestvujem u tome. Ima tamo dva glumca, doduše protrče nekoliko sekundi kroz taj film. Zovu se Žika Nikolić i Aca Lukas. Hoću da pogledamo, možda nisi ni primetio to u filmu da ima. Biće interesantno da vidimo. Odakle da im vadim više, bre? Ajde, šta je to za tebe, bre? Jedan vikend u Nemačku. Da pevi ti u Nemačku. Današnje izdanje nastavljamo od dvobojem dvojice najmlađeg debitanata na turniru. Vojkana Krsmanovića iz Obrenovca. A protiv našeg Obrenovčanina, našeg mezimca Vojkana, na tatami izlazi Vukašin Simić iz Bečeja. Predsjedniče, da si kojim slučajem primetio ovu ulogu u filmu, ja mislim da bi dobio neku bar epizodnu nagradu. Prvo, mogao je žiri da ustanovi nagradu za epizodu i mislim da evo prilike je ovo velika šansa za sledeći festival i
podstrek da nastaviš tim putem. A mogu bi da se kvalifikujem za ovu nagradu gledalac, je li tako? Možda sledeće godine. Sledeće godine. Ako me pozovu u neki film sledeći, koji će biti ovde na festivalu. Vi ste, Nevena, bili predsednica žirija publike. Jeste imali težak posao? Veliki broj filmova je prikazano. Da, ove godine je bilo čak 19 filmova i to 19 jako dobrih filmova. Imali smo težak posao. Dodeljeno je 5 nagrada i otišlo su 4 filma. 4 filma su nagrađene ove godine. A kako žiri publike bira, kako ocenjuje, kako dolazite do rezultata? Jer doglasaju ljudi koji gledaju filmove ili vi procenjujete njihovu reakciju? Šta se događa? Žiri publike čini 3 člana. Mi smo se trudili ove godine da oslušnemo mišljenje publike. Razgovarali smo sa publikom po završetku svakog filma i doneli odluku. Teško je bilo doneti, ali smo je. Niko se nije naljutio, pravedno ste odlučili. Ja mislim da su ove godine sve nagrade dodeljene. Koji je najbolji film po odluci žirija po publike? Po odluci žirija publike, to je Slepi putnik na brodu ludaka. O, pa to je divan film, to smo mi napravili, Radio Televizija Srbije. I glavnog glumca koji je igrao Petra Kočića i koji inače odavde iz ovih krajeva šumadijskih iz Topole. Želim sada da čujemo šta je on rekao za vreme festivala, kako mu se dopalo i kako je doživeo nagradu publike. Ja stvarno se radujem što je baš na srpskim festivalima, jer ovo je naša tema, čovjek koji je na našu kulturu i naš osjećaj nacije dosta uticao, to je Petar Kočić. Ja sam pokušao da upravo pokažem kakav je tragičan zapravo kraj njegovog života bio i na neki način da podsjetimo naše ove ljude na tog stvarno fenomenalnog velikog čovjeka. I stvarno se radujem da što više Srba pogleda ovaj film. Naravno, ne samo Srba, ali se radujem baš kad je ovako, eto, u centru Srbije. Šta nam dalje? 46. festival je završen, evo, a 47. je već u pripremi, je li tako? Pa 47. festival već treba da počnu pripreme, sumiramo rezultate ovog festivala. Rezultati su gledano bar na prvi pogled dobri. Ono što je bitno da festival u finansijskom smislu ne bi uspeo da nije bilo pomoći Skupštine grada, da grad nije organizator finansijski i naravno organizacija CEPEF koji pripada gradu, koji organizuje festival, a čitav taj deo ovde i naravno deo nagrada koji i troškove koje nosi festival snosi i opština Sopot. Mislim da u budućem vremenu treba naravno širiti dalje ovaj festival u smislu uslova u kojima se prikazuje. Mislim da letnja scena je nešto što treba Sopotu. Moramo da vidimo lokacijski gde ćemo to da radimo i naravno malo sređivanja, šminkanja, klimatizacije u sali. E sad, da li bi želeo da čuješ šta kažu članovi odbora kad ih ti ne slušaš? Bilo bi interesant. Kad ih ti ne čuješ, a? Ajde. Ovogodišnji festival je festival emocija, ali ima i jedan drugi podnaslov, a to je Total srpskog filma. Osnovna ideja tog podnaslova je da pokušamo da pokažemo, i zato je u konkurenciji 21 film. Jako je teško i veliki trud ljudi ulažu da završe film. Ponekad taj film bude veoma, veoma dobar, ponekad ne toliko dobar, ali svejedno svako od tih dela onako vapi i čezne uvek za publikom i bioskopska distribucija prođe tako brzo i ovakvi festivali su jedna divna prilika da se ponovo suočimo sa onima za koje svoj film postoji. Iznenađujuće je pravo da vam kažem da je ovolika produkcija 2016-2017. Godin s obzirom na ovu situaciju našu materijalnu i uopšte situaciju kakva nam je trenutno u kulturi, ovo je za mene podvig. Pa ne bi imala ništa protiv da grad još malo više podupre ovaj festival. Mislim da je važan, da je to festival zapravo gotovo jedini festival nacionalni, jedini ove naše zemlje. I eto, to je bilo to. Hvala vam lepo na ovim pričama i želim vam uspeh
i naredne godine na sledećem 47. festivalu. Hvala vam. I da se nađemo ovde. Da, kao glumci, organizatori i finansijeri, što je najbolja situacija. Hvala. I nagrađeni. I nagrađeni, može i tako, može i tako. Sopot ima selo Mala Ivanča. Mladenovac ima selo Velika Ivanča. I sad u tom susednom velikom selu Ivanča rodio se jedan izuzetan umetnik i pesnik koji je napisao brojne pesme za koje mi verujemo da su izvorne narodne. Zove se, popularno ime mu je Seljančica. Milorad Petrović Seljančica. I mi ćemo sada nekoliko minuta, ako se slažete, posvetiti ovom umetniku u jednom festivalu u Velikoj Ivanči. Za početak Merima Njegomir i Ivan Milinković uz Narodni orkestar Radio Televizije Srbije pevaju njegovu najčuveniju pesmu Igrale se Delije. Da ih pozdravimo. Lepo. Narednog vikenda, dakle, u Velikoj Ivanči je lep festival posvećen Miloradu Petroviću Seljančici i nosi naziv Igrale se Delije. Moji sagovornici su mladi ljudi i organizatori ovog festivala su mladi ljudi, Ivana Milošević i Igor Radovanović. Šta ste sve pripremili za ovu godinu? Ove godine treći put za redom se organizuje manifestacija Igrale se Delije koja organizuje crkvena opština i organizacija Udruženje građana Igrale se Delije. Promovisana je knjiga, zbornik koji je izdat sa pesmama koje su pristigle na konkurs na temu Moj dom je tamo gde sam ja, konkurs Milorad Petrović Seljančica. To su radovi sa ovogodišnjeg konkursa. Tako je. To su svi radovi, dakle, koji su stigli na ovaj konkurs? Ne. Tu su radovi, oko 300 radova ima, ukupno je pristiglo oko 450 radova. U tri kategorije su odabrani, najbolji i nagrađeni. I oni su štampani, a ostali, nadamo se, više sreće sledeći put. A kada će se znati pobednik? U nedelju na centralnoj nedelju, znači za sada neko od ovih iz knjige je dobio glavnu nagradu. Ne, znamo ko je pobednik, ali u nedelju će bude objavljeno zvanično. Dobro, znate vi, ali ne znamo mi, a mi ćemo saznati znači, za vreme festivala, jesam dobro razumio. Tako je. Festival se održava 29. i 30. jula. Na festivalu će se predstaviti u kulturno-umetničkom programu dosta ansambala. Između ostalog će se predstaviti
vojni orkestar Stanislav Binički iz Beograda i naš solista na fruli, dobro poznati Bora Dugić. Učinio nam je čast da dođe i da nam uveliča našu manifestaciju. E, dobro, htela si da kažem. Još samo da kažemo, konkurs, manifestacija traje cijele poslednje nedelje jula, jer imamo i turnir u malom futbolu koji počinje u ponedeljak i u nedelju će se igrati finale. Na šarenici su takođe iz Velike Ivanče Jovana Milojević i Aleksandar Mijailović i oni će odglumeti nešto iz života Milorada Petrovića Seljančice. Mi u stvari vidimo ovde i otprilike kako izgledao Milorad Petrović Seljančica, njega glumi Aleksandar Mijailović, a Jovana Milojević je Lela, pa ćemo posle nastaviti priču. Izvolite. Sitna kiša. Sitna kiša, sitno pada. Mi kaže da imamo neki... Draga mi se, srcu jada. Drago moje, gde si sada, da te ljubim ko nikada? Sitna kiša, sitno pada. Da ti ljubim oči vrane, da te grlim dok ne svane, dokle sunce ne ograne, dok i život ne prestane, da ti ljubim oči vrane. Sitna kiša, sitno pada, da li mi se draga nada? Drago moje, gde si sada, da te ljubim ko nikada? Sitna kiša, sitno pada. E, sada ostaje da čujemo još nešto od pesama našeg Milorada Petrovića, Seljančice. Ivane, gde si? Pa, šta li radiš iza orkestra kad treba da budeš ispred? Dakle, slušamo još dve pesme, Ne luduj Lelo i Po gradini mesečina sija meka. To su takođe pesme koje je napisao Milorad Petrović, Seljančica. Izvali, Ivane. Hvala, Žiko, družimo se malo zato. Ajde. Ne luduj Lelo, ne luduj Lelo, čuće te selo, čini me, čini ome. Po tihoj noći i radovini, čini me, čini čini po tihoj noći i lako vini. Tvoje me oko to me, I'll say.
Hvala vam lepo. Hvala vam lepo. Poštovani gledaoci, bila je to priča koju je emisija Žikina Šarenica Radio Televizije Srbije ispričala danas o Sopotu. To je samo mali deo priče. Ostaje da ostatak dopišete vi kad dođete u ovaj kraj ili se preselite kao što je Ivan, kao što je Merima i mnogi drugi koji su odlučili da ovde žive. Ja vas pozdravljam i pozivam da se sutra vidimo na Srpskom moru, u Golubcu, na Dunavu. Molim narodni orkestar i muziku, nek me muzika prati, a ja odoh put Dunava niz Dunavsku magistralu. Doviđenja, poštovani gledaoci.